Nakon vraćanja i druge ture sadnica, pošto je postupak tužbe u toku, Milorad ne zna šta da radi. Pokušao je i da da garancije ako mu se dozvoli uvoz sadnica. Ja sam garantovao imovinu svoje firme, garantujem svojom ličnom imovinom da imao sam nameru da te sadnice plasiram na domaće tržište, da svaki kupac koji bude kupovao od mene bude pismenim putem obavešten da ima simptoma mogućnosti zaraze sa agrobakterijom, da ministarstvo odredi vremenski period da isprati te zasade. Međutim, ni to mi nisu dozvolili. 10 do 12 hektara ove godine neće biti posađena sadnica, zahvaljujući samovolji ili sujeti neko. Milorad kaže da nije bitno što je izgubio novac, nego izgubio vreme i poverenje partnera. A država je mogla da dobije još 10 hektara aronije. Međutim, gde je nastala greška i šta se zapravo desilo? Ostaje da utvrdi sud. Da, interesantna priča, Marija, ali moramo da primetimo da smo mi pre možda par nedelje imali gospodina Aleksa Obradovića, nam je rekao s poljoprivrednog fakulteta, da oni imaju veoma dobre metode da utvrde rak korena. Tako je, Uroše. Šta se stvari tu dogodilo? E, pa to je pitanje. Mi ćemo naravno u narednoj emisiji pozvati stručnjake koji će objasniti zapravo šta je moglo da se dogodi. Stvar je u tome što bakterija zapravo nije nađena. Dakle, ipak je uvoz stopiran, iako bakterija laboratorijski nije otkrivena i jedino su okularno primetili, odnosno vidom su primetili da postoje te guke koje su moguće rak korena, međutim, laboratorijski to nije utvrđeno. To je stvar gde nastaje problem zapravo i zašto je gospodin Pisar uopšte nas zvao. Dakle, ok, stopiran je uvoz, međutim, ipak bakterija nije nađena i njemu prosto nije jasno zašto mu onda nije dozvoljeno da uveze. Mi ćemo naravno zvati i nadležne iz Uprave za zaštitu bilja u narednoj emisiji da nam objasne po kom su principu, dakle, doneli ovu odluku. Naravno, Uroše, uvek mi moramo biti nepristrasni. Apsolutno. Absolutno, to ćemo raditi, zato što mi imamo poverenje u poljoprivredni fakultet, sigurno da oni to dobro rade. I bilo je, malo je nezgodna inače tema kao tema, jer je bilo par uvoza koji su se desili gde se zaista našlo nešto gde je bila bolest. Da li beše sušica kod Valjeva, Marija, ti si radila taj prilog. U Arilju ne znam koliko se Arilju, hektara posušilo. U Arilju je dosta beše kupine, ili tako? Maline. To je veliki kontingent koji je uvežen iz Velike Britanije i naravno razgovarali smo sa stručnjacima. Kažu da se i dalje taj sadni materijal maline koji je zaražen rakom korena i dalje prodaje. Dakle, prodaje i umnožava. Dakle, utvrđeno prisustvo bakterije, međutim, izgleda da su inspekcije tu zakazale i dakle, više ne kontrolišu promet tog sadnog materijala. Postoji tu jedna interesantna stvar, da kad se to dešavalo, taj uvoz, neposredno nedelju dana pre uvoza su doneli odluku da skinu sa karantinskog spiska rak korena, onda su uvezli to što su uvezli i pokazalo se da ima rak korena i onda su posle ponovo vratili. I što je najverovatnije, tako je, što je najverovatnije da niko od rasadnika izgleda nije ni znao da je taj sadni materijal zaražen i sad evo posle dve, odnosno tri godine je primećen u voćnicima simptomi bolesti. Niko normalan, pogotovo ne ovi momci iz Valjeva koji su to uvozili, pa naravno da ne bi namerno prodavali, oni imaju interes, oni žive od toga ljudi, nego su njih prevarili. To je ta priča, tužna priča, moramo da budemo Bazili, evo Marija će razgovarati u narednoj ili onoj tamoj emisiji sa ljudima iz uprave, sa Aleksom, sa kime god da se ovo raščisti. Norveška nema bagrem, ali ima bagremov med, zahvaljujući Srbiji. O tome razgovaramo uskoro, a pre toga pričamo o onome što je veoma aktualno za praznike. To su naravno jelke, četinari, ali i o voću.